Gdje smo pogriješili? U svemu. Što kažete na ovog izbornika? Nema o njemu šta rijeti. Pa jesam, gledao sam. I jako loše su igrali. Mislim da neće do finala uopće doći. Tako da... Ne znam. A, da. Tako da, ne znam, izgubili smo. Nadam se da će biti bolje. A što nije bilo ovo igra, očito. Što kažete na ove mlade igrače izbornika? Pa odlični su. Odlični su, onaj, samo trebat će im iskustva i mislim da je to za koju godinu bit će to odlično. Onaj. Pa loše, ne znam što bi rekao iskreno. Loše smo igrali, eto jedno što je branio na Lilović. Tu jedno video, nemam reći malo pozitivno, ali loše. Možemo do polufinala. Su, a nema šanse. Ja mislim da ne možemo. Bili su Aći i Žešći, nekako smo baš loši. Ne igramo srcem. Eto. Pa loši dojmovi, nismo igrali sa srcem i ne možemo do polufinale. Nema šanse. Što nije bilo dobro? Pa to je jedno, što nismo sa srcem igrali. I što smo načerali priču, a ništa na kraju.